Dobar dan, danas ćemo početi sa nasljeđivanjem. Za nasljeđivanje je bitno da zapamtite jednu ključnu reč, to je extend. Napravite novi folder koji će da se zove nasljeđivanje, paket nasljeđivanje i uzimamo odmah test. Klasu da napravimo koja će biti public static void main. Kliknemo finish. Da bismo odradili nasljeđivanje, pokušat ću da nađem najjednostavniji primjer koji neće imati veze sa matematikom, napravimo novu klasu i ta klasa će da se zove recimo osoba, kliknemo finish. Ta klasa osoba imat će svoje ime, tipa string, imat će svoje prezime i recimo da to bude dovoljno. Znači, ne treba nam ništa više, možemo sada da napravimo neki konstruktor. Možemo sami da ga pravimo ili ćemo da pozovemo, kako smo to prošli put rekli. Znači, ovako. I da formiramo konstruktor, štikliramo ime i prezime. Ok. I evo ga, napravljen je konstruktor. Naravno, ne treba nam super za sad, zato što nemamo nadklasu, a to ću vam isto naknadno objasniti. Znači, public, osoba. Ime, prezime, dis ime, ime, dis prezime, prezime. Da ne bismo ovo pešački radili, možemo na ovaj način da odredimo. Ako želimo da ispišemo sad sve ovo, možemo naravno opet da idemo na source, pa onda da generišemo metod toString, kao što smo prošli put, čini mi se, radili. A možemo i na drugi način. Možda vam je ovo jednostavnije. Naprimjer, formiramo neki metod koji će sve to da ispisuje. I ovdje pišemo preko naše prečice i ovdje napišemo ime plus prezime. Ako vam je lakše, možete tako da pišete, ako nije, opet možete na onaj način preko generisanja metode toString. I ovo bi bilo sve što se ove naše klase tiče. Sada formiramo novu klasu. I ova klasa se recimo zove radnik. Kliknemo na finish i kreirali smo našu novu klasu koja je klasa radnik. Kako ćemo da kažemo da je ova klasa naša radnik pod klasa od klase osoba? To ćemo da radimo na ovaj način. Pišemo ključnu reč extend i napišemo ime klase koju nasleđuje. Sada ovdje moramo da napišemo šta to radnik ima što naša osoba nije imala. Naprimjer, ima platu. Int plata. Sada moramo da napravimo konstruktor. Odemo na source. Ok, i evo kreirali smo. Znači ima ime, prezime i platu. Ako sami pišemo, znači napisat ćemo super. Ime, prezime. Šta nam ovo super označava? To vratimo se na osobu i vidimo da taj konstruktor ima ime i prezime. Znači, ovo ovdje super je zapravo ovaj konstruktor iz osobe koji će imati ime i prezime. I on će napraviti, znači, osobu koja ima svoje ime i prezime, a zatim, da bi to bio radnik, moramo da dodamo njegovu platu. Znači, this plata jednako je plata. I ovime smo kreirali radnika sa svojim imenom, prezimenom i platom. Druga stvar, to je ispisivanje. Naravno, možemo da napišemo opet ovako. Void ispiši. Otvorimo ovako. Napišemo super tačka. I ovdje nam naravno pita šta hoćemo da uradimo. Kliknemo na ispiši i dodajemo još jednu stvar, a to je ispisivanje plate. I možemo čak da napišemo ima platu plus i napišemo plata. I to bi bilo to. Znači, najbitnije je da shvatite za ovo super kako to funkcioniše. Znači, mora da ima iste ovdje
elemente kao konstruktor iz klase koja se nasleđuje. Vraćamo se na test klasu. Šta ćemo u test klasi da uradimo? Prvo ćemo da kreiramo neku osobu, recimo. Osoba, nazovemo je O, jednako je osoba, preko konstruktora, naravno, i mora da ima svoje ime i prezime. Ime, recimo, neka bude Lana, prezime Lanić. A sada ćemo da kreiramo radnika. I taj radnik može da bude R, jednako je, nju, opet. I pišemo radnik, zato što je to naš konstruktor, Luka Lukić. I napišemo kolika mu je plata, recimo 40.000. Recimo. Time smo kreirali osobu i radnika. E sada, želimo recimo da ispišemo osobu. To ćemo uraditi na način O, tačka. I ovdje pita šta želimo s tim da uradimo. Mi kažemo želimo da je ispišemo. A zatim kliknemo i na R. Ispiši. Da ispišemo radnika. Međutim, ovdje možemo da stavimo da bi odvojili. Kada pokrenemo da vidimo šta ćemo da dobijemo, hran. Dobili smo. Naša osoba, Lana Lanić, ispisana je, a Luka Lukić ima platu 40.000. I time je završena priča o nasljeđivanju. Znači, ključne reči su extends i super. Sve ostalo radimo kao i na način koji smo radili u prethodnom videu kada smo pričali o konstruktorima. Nadam se da ste ovo razumeli i hvala vam na pažnji.